91. godine smo mi dosta svirali, to su sve bile svirke, onako, na malo većem nivou nego što je bio koncert prvobitne zajednice, kojih 10 godina kasnije. Znači, veselje, zezanje. U startu mi u Novom Sadu nikad nismo imali koncert da je bilo ispod 100 ljudi. Znači, mi smo bili nas M6-torica, znači dosta nas je u bendu. Svako imao svoje društvo, ali nismo svi dolazili iz iste sredine, nego smo svako je poticao iz nekog svog kraja, imao neko svoje društvo, školsko, iz dvorište. Znači, kad se to sve skupi od naše storice, plus poznanici, to je uvek bilo preko 100 ljudi. Meni je najdraža ta popularnost u Novom Sadu bila u to vreme, ali je definitivno da kad ti napuniš Dom omladine u Beogradu, da je to u stvari ta stepenica ka pravom uspehu. Mislim da je neki prelomni trenutak da je bio 92. godine, kad smo imali svirku KST u Bašti, gde smo izašli i onako naš masa je stajala, bilo je fino popunjeno onako, ali ovo je nešto bilo besno i mi smo ga tako odvalili da mislim da je masa koja je došla tu bila zatečena. Prvi put odeš, sviraš u Beogradu, prihvatite iz prve praktično. Ta izgleda fama se kretala od Novog Sada do Beograda i šire verovatno. Tako da je to sve lepo iskustvo koje je malo tu spontanost, neku koju retko ko ima, ja mislim. I dan danas gledam fotografije iz podijuma u Novom Sadu, znači to je prvo jedna od većih svirki, zato nije mogla igla da padne koliko je bilo ljudi u podijumu. Interesantno je bilo jedno grudvanje u Inđiji na železničkoj stanici. Svirali smo neki koncert, tamo grupno bio zezanje sa sve gramofonom, Galić je tad skrečovao. I onda smo otišli punkeri protiv metalaca, a voz je dugačak. I sad mi s jedne strane, oni s druge i kao voz polako kreće, kad će mi zajebati metalaca, pa će mi kao ovom, pa ćemo pa. A oni isto rezonovaše. A kad je voz otišao, mi sa ove strane, oni sa ove, i onda smo se opet gađali. Moram odmah da kažem da su oni stavljali kamenje u grudve, nam to nikad ne palo na pamet. Ora je pravi način da! Da! Ora je pravi način da! Da! 92. godina, bukvalno se naterao u studio čovjek koji je držao Maksimum rock and roll, Voja Žugić, gde je on kao ajde napravio i deal sa studijom i opet to su, znači, od prodaje kaseta će se u jednom trenutku prebiti kao studio i takve stvari. Radule dođe i kaže meni, ajmo da snimimo mi nešto, ajmo, ko da ja znam kako to ide. I onda smo sa nekim extra low budget novcima, sredstvima snimili to, zapravo ne znam ni kakva se, znam da se Teča nešto zadužio, da je slago Ćaleta svog Kevu, sad već pokojene roditelje, da samo nešto to pokrije snimanje, ali opet da to bude neka maksimalna low budget varijanta. Ali onda prvo, što taj studio morao da živi, preko dana su svirali oni koji su platili, a mi koji smo na dođenti, smo od 10 uveče do 6 ujutro snimali tako 2 meseca u krajem 92. godine, početkom 93. To je pojavilo se 93. Umeđu vremenu je Milenko Grgar napravio, istrošio sebe na televiziji Novi Sad, tako svoje kredite što je napravio za nas 4-5 spotova tada nije bilo, potrefilo se, pogodilo se, ludilo i tako je krenulo. Mi smo svirali svoje, od mahom Vojvodina, Novi Sad, Vojvodina, išli smo u Banja Luku, išli smo u Beograd od početka, Smederevo je znalo da prva godina da bude interesantno, iz više razloga, Vrdnik i tako. Prva godina je bila ovako jako. I ceo taj period do prvog albuma, posle album uradio svoje, 25.000 pirata, mislim da su ovi beogradski tadašnji majstori piraterije odradili, da mi znamo podatak, sam Bog zna koliko je bilo. Uvijek se setim jednog našeg prijatelja iz Aranđelovca koji je rekao da 90. godina je svaka poštena kuća u Srbiji morala da ima album Maure Crni Gonzales. Naravno, piratsku verziju, pošto je mali tiraž bio, ali se ispostavilo da te god dođeš ima. Postoji ta kaseta, vrti se, sluša se sad. Verovatno je to još
interesantnije je to što je album zvučao kako je zvučao, a na koncertu je to bilo opet druga priča. Definitivno ono posle sa Wartburgom i Trabantom kao singlovima sa Maora, to je bilo ono svuda, ono po celoj Srbiji na svim radio stanicama, ono ne znam. Tad smo i mi čak počeli da osjećamo kao da nam Beograđani i ostatak Srbije uzimaju ateisti. Smatrali smo ih do tad našim. I kasnije se naravno to sve pokazalo kao ista priča kao za Exit, za Balaševića, za ateiste. Tek kasnije skontaš koliko su to veliki promoteri Novog Sada i da niko više osim toga nije uradio za Novi Sad.